Vola ta'tedu. I nemojte granice prelaziti. Nemojte granice prelaziti, nemojte ubijati žene, nemojte ubijati djecu. Sakate, starce i tako dalje. Sve oni koji ne mogu nanijeti nikakvo zlo i koji nisu, znači, učesnici, jeli, u borbi. I zato kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu poslao Jezida ibn Ebi Sufjana u Šam, kaže, nemojte da ovi ljudi budu ezijećeni ničim. Jer oni nisu krivi i nisu učesnici, pa je nije dozvoljeno, znači, da se prelaze granice. Pogled kako islam ima pravilnike u svemu. I u miru, i u ratu. I u svakoj situaciji u islamu ima pravilnik. Nije proizvoljna volja, ti uradi kako god da uradiš, oslobođen si odgovornosti i niko te neće pozvati na optuženičku klupu, radi što želiš. Imaš od nas garanciju. Nema toga. Pravilnik postoji, moraš se po njemu vladati i u ratu i u miru. I to nema nego kod muslimana. Wala ta'tadu. I nemojte prelaziti granicu. Nemojte zulum činiti. Jer uzvišeni Allah nije dozvolio zulum sebi, pa ga nije dozvolio, znači, ni njegovim robovima, a granice su, znači, jasne.